Pre svega bih rekao da smo danas imali priliku da zajedno pogledamo sve ono što je radna grupa uradila i zaista je učinjeno mnogo na aktivnostima koje se tiču i veće transparentnosti i svega vezano za birački spisak, omogućavanje građanima da mogu da pogledaju izvod iz biračkog spiska i nakon završetka izbornog procesa, na primer, potpuno zabrana, dakle, pojašnjenje šta je javni resurs, šta je zabrana funkcionarske kampanje, kako se definiše i korišćenje javnih resursa, šta je zabranjeno u kom periodu. Dakle, išli smo u zaista jednom ozbiljan nivo detalja da bismo ljudima u potpunosti pojasnili šta su pravila igre, kako i šta koristiti. Iako su ovi zakoni doneti od 2008. do 2012. kada je bilo i najviše zabeleženih zloupotreba u izbornim kampanjama, mi smo želeli da danas građanima Srbije pružimo bolji nivo transparentnosti izbornog procesa. Zato smo razgovarali i sa OEBS-om i ODIR-om bazirano na njihovim preporukama još od 2003. pa na ovamo i šta je to što možemo da uradimo za veću medijsku zastupljenost svih u izbornom procesu, šta je to što možemo da uradimo vezano za Agenciju za borbu protiv korupcije, dakle pojašnjenje i pojačavanje njihovih nadležnosti i naravno skraćivanje rokova u kome donose određene mere i odluke. I mislim da je ono što je važno za građane Srbije da je ovo faktički proces koji teče. Mi smo vlada koja predsednica je pokrenula te razgovore još 2017. godine sa OEBS-om, dakle to nije počelo juče i nije počelo zato što neko to danas od nas nekim pritiskom traže. Dakle, mi smo sami krenuli u razgovore kao vlada Srbije od 2017. želeći da imamo bolji pravni okvir, bolje norme koje će omogućiti da građani imaju potpuno poverenje u izborni proces u ovoj zemlji. OEBS će imati, odnosno ODIR, će imati, da kažem, misiju koja će biti u jednom trenutku, mislim, tokom novembra, koja će definisati šta će biti posmatračka misija, šta će biti njena nadležnost i oni će faktički tada početi svoj posao u predizbornom i kasnije izbornom periodu, a, da kažem, do tada će i sa vladom usaglašavati šta su to najbolje iskustva iz drugih zemalja koje mogu da nam prenesu i u ovom periodu ono što očekujem da će možda već na sledećoj sednici vlade moći da se nađu izmene tri zakona o kojima smo razgovarali, koje ćemo uputiti Narodnoj skupštini i ja se nadam u sve druge mere koje donosimo u roku od 60 do 90 dana implementirati, dakle ne samo usvojiti, nego implementirati sve mere i preporuke koje vlada donosi. Zakon o finansiranju političkih aktivnosti, zakon o javnim preduzećima i zakon o Agenciji za borbu protiv korupcije, dakle sva tri zakona se menjuju u smislu pooštravanja sankcija, definisanje šta je zloupotreba javnih resursa i, da kažem, normiranje svega onoga o čemu smo govorili u transparentnosti izbornog procesa.